Hoćete se predstaviti? Hoćete se predstaviti? Ja sam Aleksandra Nenadović, ovo mi sin Dušan Nenadović, živimo u Toronto, Kanadi. Sin mi ima 8,5 godina. On je dvojke. Hoćete mi reći, Aleksandra, koji je razlog bio da zovete čudotvorca Roberta? Prvo je bilo najbitnije zbog zdravlja moj sin, a isto za moj brak. Dule mi ima problem sa srcem, on je rođen sa probleme sa srcema i kad imao 5 nedelja on je morao da mu metu aparat da može srce da kuca. Ovako, Dušane, hoćeš mi ti reći kako se osjećaš? How do you feel, Dušane? Bored. Njemu je sad kasno, ali on ovako zadnji par nedelje se promenio, nema više energije, ne spava dobro, budi se noći, šeta noći i ništa od to ne pamti ujutru, ima punje negativne energije, ne smeje se toliko, nema strpljenje. I sad čekamo, kako sam rekla ranije, sad bi trebalo da imamo operaciju opet na taj aparat za par nedelje, za 4 nedelje. A ja sam mislila između te vremena da probam ove kamenje koje sam čula mnogo i čula sam za Robert. I to mi neko predstavio blizu mene da vas zovem i kad sam vas zvala, meni je mnogo lakše. Kažem, ja bi sve radila za njega i za moju decu, samo da bude zdrav. Znači, Aleksandra, vi ste imali i bračnih problema i još uvijek imate. I znači, i Dušan je uzrok, izgleda njegovih bolesti, tu umješano sve, tako? Tačno. Go A back recite upstairs. mi ovako, kako se vi osjećate poslije razgovora sa Robertom? Da li... Kažem da mi je mnogo lakše. Kažem, mnogo mi lakše, barem znam da ima neko ko me razume, ko razume situaciju koju prolazim, dao mi dosta strpljenje, ja sam se smirila, nije mi toliko muka, znam da ako moram, mogu da ga nazovem kad doću, da popričam. Volim što mogu nešto ovako da njemu učinim bez bolnice i kažem sada samo to, juče su stigli te kamenje i samo da počnemo terapiju da vidim kako će to da on prihvati i kako će da dobijemo smirenje oko cijelu situaciju, oko njega, oko moj brak i oko sve dece. Dobro, hvala vam, Aleksandra, na vašem intervju i mi smo zahvalni i želimo da pomognemo drugim ljudima da vidimo. Ima dosta ljudi koji imaju iste probleme kao vi. Sad smo to snimili pre terapije, pa ćemo za nekih 15 ili mjesec dana snimiti ponovo da vidimo situaciju sa Dušanom. Hvala vam velika i laku noć. Laku noć. Aleksandra, dobroveče, ja sam Robert, čudo dobrotvorac. Kao što ste rekli, sa mnom ste pričali. Ja bih imao samo jedno konkretno pitanje. Kod Dušana se blazno situacija njegovog zdravlja menja. Znači, jednom je zdravlje ide na bolje, jednom ide na loše. Po našem razgovoru, ja ću da vam samo obnovim neke stvari što smo pričali, ja sam vam rekao da ja Dušanu u budućnosti ne vidim nikakvih daljnih problema, znači većih problema, operacije, presađivanje srca, ako bude jednu stvar uradio. Pronaći duševni mir, jer Dušan je dete koje upija. Znači upija sve oko sebe loše stvari i došlo je da je Dušan prepunjen sa negativnom energijom. U ovoj situaciji, kao što smo vam poslali naše preparate, uz fizično umaranje, negativnost će nestati. Znači, on više neće razmišljati toliko o bolesti, bolje će da spava, lakše će da misli, brže će da razmišlja i što je najbitnije, nestaće panični napadi. Kako bi rekao, to je već jedna faza teže depresije. Ne bude li to odradio, znači sve što tražim ja lično od vas i od Dušana je
forsirati i pravilno raditi terapiju i uz umaranje. Što sami već ste rekli da Dušan jako teško može podneti bilo koji fizični umor. Zato jer kad telo je negativno, čovjek nema volju. Se slažete, Aleksandra, sa mnom? Slažem. Da li je bilo pre 3 mjeseca stanje konkretno normalno, onda dolazi onako do pada, pa ponovo, kako bi rekao, ide kao na bolje. Znači sve zavisi, kako bi ja rekao, da on nije dobio panični napad od bolesti, nego je panični napad dobio ono što sam ja vidio po viziji, od drugih okolnosti, što smo rekli, recimo, nekad može da budu i bračni problemi, nekada može da budu dečji problemi, ali sve se snosi na probleme. Da li vi vidite blazno menjanje reakcije, što to ne liči na dijagnozu? Tačno, ako sam vas razumela sada. Jeste. Pitanje je bilo samo da drugim dečacima i ljudima pomognemo. Znači, Dušan je živeo s tim, i bypass je bio usađen da mu pomaže, sad se već pojavila teža aritmija, znači sve se svodi, veći panični napad i stoječki spava zato što noću ne spava. Sve se snosi na to da je on prepun negativnosti i da u njemu možete probuditi sa jednom lošom stvarom, pitanjem sitnice, do jako teških mentalnih problema. Odmah se vidi da ne spava, ne jede, jako je agresivan na momente, brzo gubi kontrolu, brzo plane, kako bi rekao, jedna vrsta agresivnosti, odsutan je i normalno nema apetita, imunski sistem je oslabio, bioritam je promenjen. Sve se snosi po mojoj viziji da Dušan je pod teškim, kako bi rekao, i stresom i prepunjen negativnom energijom. Cilj našeg razgovora je bio, Aleksandra, da napravimo ovaj spot pre bilo koje terapije. Znači, vi još niste, vi ste danas, koliko sam shvatio, dobili naše preparate i krenut ćete već u sutra s terapijom. Posle 30 dana ili možda malo pre, bio bi jako dobro i stvarno zahvalan da može ceo sve da vidi normalno kako će biti stanje Dušanovo, kako će biti vaši, koliko ja znam, imate još ostalo devojčica, znači više devojčica, Dušan je jedini sin. Kakva će biti reakcija, sve što treba je raditi dobro terapiju i normalno forsirati ga fizičnim umaranjem, jer tako se lakše, kako bi rekao, izađe iz takih umskih problema. Šta vi kažete na to, Aleksandra? Upravo. To je tačno, kažem, znaš, imam ja 4 dece, on mi je jedan od 3, imam ja 3 devojčice. I on nije jedini koji ima tu negativnu energiju, koja upije, imam jednu čerku, Marija, koja isto tako agresivno plače, odjedanputa samo nešto ovako, nije nešto strašno, odjedanputa počne da plače. Kažem, kod Duleta, što ja sad imam probleme u brak, on sve to upija i deca sve upijaju i ja tražim sad mir i tražim njihovo zdravlje i da se svi smirimo i da može sve da se stvori kako treba. Tačno, Aleksandra, kao kad vidite recimo kako je to prenosno. Vaša jedna devojčica je već ponela apsolutno iste simptome kao slične Dušanove. Ako vidite kako se kreće ta negativnost, znači po svim ukućanima. Tačno. Tako da, Aleksandra, ja sam stvarno zahvalan i vama i vašem normalno sinu Dušanu i mi ćemo da se čujemo ovako javno kad se završi terapija, da iznesete vaš stav, vaše mišljenje, zapravo vaše osjećaje kako je bilo posle terapije. Hvala vam još jednom.